Zašto i kako je to, ali to je van pameti, mislim, ja stvarno ne znam o čemu se radi. Mislim, nije to više stvar da vređaš ponos ljudi koji su tu, došli ljudi koji te vole, zašto je to uradila? Da li je to uradila namerno? Pa još gore, ako ne zna kako koje zastave izgleda koje države, onda je to već, mislim da, ali ja kad ne bih znao kako izgleda čija zastava, ja ne bih iznosio nijednu zastavu, pa bih pevao bez zastave, ali mislim da nije to u pitanju. Ne znam šta je u pitanju, neću da ulazim u to, mislim da je gaf loš, jako loš, mislim da je to katastrofa i ljudi su reagovali onako kako ste da reagovali, pogotovo što su tu došli svi ljudi koji vole. Ne znam, stvarno ne mislim. Za mene je nepojmljivo i neshvatljivo da nešto tako može bilo ko da uradi. Jer to, ne znam, ako znaš šta si uradio, onda to može da bude, mislim, neka vrsta provokacije žestoke, da li ti neko uvalio zastavu.